Sponzor rubrike Pres. Lepša strana parlamenta. Rođena je 11. aprila 1964. godine. Profesor je pedagogije i psihologije. Članica je Lokalnog saveta za socijalnu zaštitu Bačke Palanke. U Lepšoj strani parlamenta Vesna Jovicki, narodni poslanik Socijalističke partije Srbije. Ja sam Vesna Jovicki, dolazim iz vojvođanskog mesta Bačke Palanke. To je mesto udaljeno od Novog Sada, nekih 40 km za one koje ne znaju. Pogranično mesto preko Dunava na Milok i Hrvatska. Inače, sam po profesiji profesor pedagogije i psihologije. Trenutno, pored ovog mesta gde se sada nalazi, znači mesto narodne poslanice, radim kao direktor predškolske ustanove Bačke Palanke. Nakon dugo godina bavljenja strukom, iako sam dugo član Socijalističke partije Srbije, rešila sam da zbog onoga što sam imala u svom iskustvu, dakle, znanja koja sam stekla, stvari kojima sam se bavila, što u obrazovanju, što u socijali, krenem i u ove vode, jer mislim da sada sa mnogo toga što sam stekla kroz život i kroz profesiju mogu da dam neka nova viđenja i u politici i neka nova sagledavanja problema, jer mislim da je jako važno kad dolazite iz prakse i kad donesete neka nova iskustva. Ima nas koje smo u politici, ne govorim o sebi, ja se aktivnoj politikom ne bavim dugo, ali mislim da su to nova viđenja stvari, jako su potrebna i u ovoj oblasti. Treba menjati taj stav da je samo politika za muškarce. Ja sam radila obrazovanje, imam dosta iskustva, to je 25 godina, nije zanemarljivo. Oblastima socijalne zaštite, osobama sa smetnjama, jer sam bila 13 godina direktor škole za decu na tajnu razvoju. Uzor u politici, a i uopšte u životu, za mene su ljudi koji su spremni da se bore, koji imaju konkretni predlog i rešenja, bez obzira na teškoće. Mislim da u ovom momentu to je jako važno. Ja to ljudi vidim u svojoj partiji. Da li se radi o našem premijeru ili o ministarki zdravlja. Pa dali su mi podršku. Bez toga ne bih ušla u ovo. Treba živjeti na relaciji Palanka-Beograd, treba menjati navike, treba se organizovati drugačije. Nije to lako. Ako nema podrške porodice, onda ta cijela priča nema smisao. Za koga uopšte negdje funkcionišemo, nego pre svega za ljude koji su nam najbliži oko nas. Ja sam svestrana, nemam vremena da se bavim time što volim da radim, volim da slikam, volim da pravim neke stvari, vrlo sam kreativna. Lepša strana parlamenta. Sponzor rubrike Pres.